Pa bez lučonoša bio bi mrak. Je li tako? Jel se slažemo? Znači, Da. osvetljavamo stvari. Da vidimo kako stvari izgledaju i to je dobro. Ako odradimo neke stvari, ako to ostane tu, zatvoreno, ako drugi ljudi ne znaju, onda kao da nismo uradili. Kažu u Americi da ništa ne uspeva tako dobro kao uspeh. Znači, jednostavno, sve ono što je dobro, da podstiče druge ljude. Ja stojim na tom stanovištu. Znači, daleko sam više opredeljen za to da ističemo pozitivne primere, da dajemo prave primere drugim ljudima, nego li da se bavimo samo kritikama. Znači, kritika da, kad je utemeljena, kad je bazirana na činjenicama. Ona je izuzetno bitna, ali kritičko mišljenje zahteva i valjanu alternativu. Kada neko nešto kritikuje, mora odmah da ponudi i valjano rešenje za to. Bez toga, to je gubljenje vremena. Izvolite. Tako je. Vaše ministarstvo bukvalno brine o selu. Koliko je moguće da se obilaze sela i ovakva domaćinstva i podstiče na njihov dalji razvoj? Ovo ste dobro rekli, bukvalno. Piše Ministarstvo za brigu o selu. Znači, zaista se bavimo selom. Selo je, hajde da kažemo, jedna velika neispričana priča. U Srbiji je 4700 sela. To je ogroman broj. Preko 40% ljudi živi u ruralnim predelima. Znači, polje delovanja je široko i raznovrsno. Srbija je različita. Od Bačke gore na severu pa dole do Trgovišta zapadne ili istočne Srbije. Gotovo da nema kraja koji odgovara jedan drugom. Na malom prostoru velike različitosti. I to je karakteristika Srbije. Znači, osnovna. Što se mene lično tiče, ja sam priču o selu počeo kao direktor pošte. Jedne godine smo na bazi zahteva upravo ljudi sa sela za 52 nedelje u 52 sela Srbije otvorili 52 pošte. Pazite, svake nedelje po jedna pošta u jednom selu. Onda smo kao pošta pokrenuli akciju Država Srbije u selima Srbije u 11 lokalnih samouprava gde smo omogućili dolazak lekara, poštanskog radnika i administratora iz opštine. Išli smo u te lokalne samouprave, od sela do sela. Lekar je radio svoj posao, radnik pošte je obavljao finansijske transakcije, a službenik lokalne samouprave radio sve ono što je bitno za te ljude na selu. Znači, to su ti prvi počeci, ali koncept pošta je bio ključni. U 16-17 lokalnih samouprava nemamo ni jednu poslovnu banku. To je kad imate isključivo privatni sektor koji se rukovodi profitom. Nije rentabilno da imaju banku, znači jedinicu banke. Računaju na automatsku obradu podataka, ali svi građani sela ili naši seljani, kako bi rekao akademik Škorić, ne barataju na isti način time. I onda je bilo nužno da se otvore pošte i mi smo to odradili. Sad, krenuli smo sa Ministarstvom za brigu o selu i to se podrazumeva. Idemo, i ja često u šali, naravno, ajde malo i da se našalimo, kažem, ali to je istina. Predsednik Republike je obišao najveći broj sela, zaista, i ranije u političkoj aktivnosti, drugi je Žika Šarenica, treći sam ja. Znači, zadovoljavam se tom bronzanom medaljom, malo šale, ali zaista sam obišao izuzetno veliki broj sela. Retko je da neko može da obiđe toliki broj sela. Nešto sam ja poklonik samo selo, nego priroda posla me tera da idem od jednog do drugog. Vas takođe nagoni, ali ipak ste orijentisani na nekih pet okruga, jel se slažete? Tačno. Uslovno, ili pirotski samo, kako hoćete. Niste baš bili u Baču, ili u Srpskoj Novoj Crnji, ili da ne nabrajam. Znači, evo ja sam obilazio sve to i obilazim sa svojom ekipom, znači stičemo utisak da vidimo kako to izgleda i na koji način, sad ono što je najbitnije,
možemo da menjamo postojeće stanje.